Chris!
Samo gotovo je. Čo čekaš? Mario, ne pravi ekskurzije tamo!
gledaj, ne ti. Putem. Pogled. Prvo poduži. Hvala Bogu. Ovo je odmah pozaviti u sebe. Ovo je odmah pozaviti u
Bojan!
igra što ne igra. Pa neka ti kažem, što pravimo sve. Ja sam sve profesori da
Běgam nevidím, ale to nějaký video na té. Dimitar! Da ti to da še tako rano? A zašto se more premami? Se more, ono, zašto se partner? A u 6 godine zastani u penzijski. Evo, Mickovski će neš meni? Caci je vetio, Caci! Caci! Ovdje po cijelu. Koliko je reputacija? Ti kažem vetna rabota. Italija bi vikna to tam gdje su kamionite da to je ne sad čista, to bi čeka. Ajde.
Igraj. Nisi ti Alava daje. Aj sad drugo. Не се vraćaj nazad. Čak ti Ja mislim da reći. Sama se. Pa već opred. Šverova. Druga kada. Što ima na glavata da? Maknem sad. Vakon. Niko! Dve červeni su održali. I odalje od komite.
Andri. Oni će rušati mi. Duk će se rešiti zato da nemaš to plan gotov? Ovako je gova. Možda je pak. Mrkva je. Mrkva! Latvija nam.
Pazi na šut! Mrkva! Mrkva! Kako nam djelo? Anđe. A? A, pa dobro. Dobro. Može me baš. Ej, Stefi on te. Stefi na Mrkva na kuga na sve. Bravo ti! Hajde Mimi! Igraj me nema! Le budalinka, ej. Nemaš offside. Le budalinka, vele. Angela, sjedi samo u 60-nik god da daješ. Ne se vraćaj nazad. Sad će ti se naviknuti. Da ne ja bi tikva da me gospodin. Bravo! Juče nemaš sa Zlatom ništa? Kakva će Lina dobiš? Angela, idi unutra!
vorbe, sudija. Što se smiješ? Abe! Evo da vidiš, nema da telefon. Vid! Markva! Snimano je sve, brat. Evo Daniel Marković. Angela, napred be, ne nazad, napred. Če ti pustim sve broj na srednji ćemo pustiti. Če ti dva stavim, če te pustim broj od tebe. Ajde. Ajde, ajde. More ne spasiti pijanje. Dama idem za nas. Ne može da bi prati mene ja vidim da ćete da prati. Stane. Prvi ciška na prati. Potreba, ja evo. Daj mi Angelove! Čuka! Nebe na daleta. E pa dobro. Koliko je rezultat? 12? E pa piši mi nešto da i gotovo. Mislim da je daden Angela Guda, znaš šta te je sad? Šut! Angela, go šutiraj be, što podaš?
Dobar si. Če ti pustim sve te stupite da vidiš, kako orkestra treba. Od cilju telefon će da pustim. Ajde. Ovo ne iđe na reprezentaciju, ja samo komentiram na mjestu. Stop. Rano već. Pa Čepkada trebala se smeni, to znam. A? Pa to sigurno neko je, ne znam, mislim da i tamo studije od Njagera tamo, on je impustit sviđa. Sanja da je! Da znaš od prilika šta treba da zemeš, ne? Da. Ajde vidi koji dan možeš da nas je utre, za utre koja je 2 trilijona, koji dan možeš? I te tema to tamo što koja je. Ajde, da mi se javiti. Dobro. Ajde.
Pride niko ne ide, mene niko ne Pa ja na te kitilići bili na ja za sve da je više užio, to bili za 200 jedna se prodam. Ja iko sam, niko ne ideš. Idemo 27 minut, 9 minuta na to sve. Ajde su lijeva, kika! Može da se čuti. Bravo, sada ti novi da ne imamo. Ušla si stožni kod drugog. Nosija! Smireno, ne mržaj! Mrkva! Kada ne, mrkva nema šanse da pomoći. Bude padne na završi. Veća mrkva što je? Takav pozdrav. Caci!